Gde ste, logoraši? Kako ste? Je li sve okej? U Srbadiji? Bili smo malo pre, objavili sliku. Ali, da dođemo mi na lice mesta, da mi to snimimo, da vidite, pošto uvek ima onih, brate, koji kažu, ma možda nije to tako. Evo šta piše ovde, zanimljivo. Šta piše, brate? Kaže, dragi potrošači, obaveštavamo da zbog novih COVID-19 mera, konzumiranje hrane i pića u našim objektima posle 20 časova bit će dozvoljeno samo uz COVID propusnice. Hvala na razumevanju. A nema veze, mislim, to smo mi i zaslužili, nemamo prava se ljutiti. Kad su bili protesti protiv raznih stvari, nije vas bilo. Dok se mi svi dogovorimo šta, kako, ko će da povede, ko kolo, znaš, ko će stane na čelo. Ovi rade, bato, punom parom. I neka, i treba. Još ću ja da počnem da navijam što više, da zatežu priču, vamo tamo, pa će valjda da se uzmemo u pamet. Mislim, ovo je direktna diskriminacija zato što odluka ove smrdljive vlade sa ovim njihovim ad hoc merama do sada nama poznato nije bilo da je to predviđeno i za pekare. Ovo je pilot projekat, jer spekuliše se da je ova skroz dobra pekara, ja sam načuo, ne mora da bude tačno, da ona ima veze sa ovom kriminalnom bratijom koja nam kroji kapu u državi. Ali dobro, evo. Ovo smo odradili ovaj live zato što ima uvek nekih dužebrižnika, kaže, jao, to nije istina, fotomontaža, vamo tamo, evo, u live-u, da vidite, diskriminaciju, sad, pazite ovako, ima populacija i svet koja kaže, pa dobro, neću od 10 sati u kafani, i ima i ovi što će kažu, neću ni od 8 sati u kafani, ali sad ja ne znam, uveče neko kad se vraća s posla, vamo tamo pa hoće, brate, da kupi hleba ili bilo šta uz hleba, ako je ceo dan radio neki težak fizički posao, jednostavno da ga sačeka ovako obaveštenje na vratima, gde kažu malo morgen. Znači, samo ova Vučićeva podela, to su ovi vakcinisani. A ovi naši, što je većina u Srbiji, ona će i dalje, brate, da ćuti, ići ćemo linije manjeg otpora, spustit ćemo glavu, isprćit ćemo guzu, naguzit ćemo se još bolje. I zato ja lepo kažem da u ovim zimskim periodima moramo da apelujemo da se kupuje vazelin. Da nam bude ovaj državni seks ugodan. Evo, od sutra Austrijanci su u lockdownu za nevakcinisane. Joj, kad se svidi to našoj bagri, a videli da mogu, znaš, nema nas nigde na ulici. Mi se drkamo oko murala Ratka Mladića, kao da je sa Ostroga donet grafit. Tamo se upucavaju resursi, mediji, jedne kolone, druge kolone, vamo tamo. A ovi rade, šljakaju, brate, bez problema, znači, donose odluke u Skupštini, sve što će im trebati za naredni kratki period. Tako da imamo onaj referendum, pa obaranje cenzusa ispod 50%, to otvara vrata za razni legalni kriminal. Sad se nešto špekuliše da će to moći nešto da muljaju i sa lokalnim referendumima. Pa i nešto, i ako narod lokalno izglasa, možda bude samo zabrana 2 godine, posle 2 godine može da bude kontra priča, tako da nema veze. Ja moram da počnem da apelujem na ovu bagru koju nam vodi državu, da nas jebu što više, još više, znači da probaju test izdržljivosti, jer ja mislim da smo mi Srbende postali ko oni bubarusi, znači ne može oni toliko da nas zategnu koliko mi možemo da istrpimo i da ćutimo i da budemo pičke i da spustimo glavu. Tako da nema veze. Bili protesti sa više hiljada ljudi u gradu, očigledno nisu ni dali rezultata, jebi ga, videli ste i sami šta i kako, ne želim više se bavim ni tim ljudima, ni tim temama. Ja nemam snagu da se urazumim, očigledno nećete da me slušate, ali doći ćete na moje priče.
Tako da ovo je pilot projekat, ovo sad kad vidi. Mislite da narod gleda ovo sad, evo stoje na stanici, mislite oni da gledaju ovo obaveštenje. On kad se zatrči posle 8, kad ga ova na vratima pita, ja se izvinjam, jel imate potvrdu, on će kao, jo, nijem, pa nisam znao, dobro, ništa, izvinite, doću sutra, ne moram ni da jedem, ne mora ni deca da jedu 3 dana, nije problem. Poslaću komšinicu koja ima COVID certifikat, koja ima Ausweis, doći će ona, samo da se ne zamerim, ni vama, ni državi, ni nikom. Spusti glavo, čuti, može i gore, samo da preživimo zimu, kako ćemo, šta ćemo, nema veze. Nek poskupi sve, nek nema ni struje, nek nema ništa, nema veze, daće nam Vučić po 20 eura, izgurat ćemo mesec. Tako. Ljudi, ja se plašim, brate, da ću da počnem, brate, ne znam, znači, ne znam šta ću da radim, počet ću da vas vređam, brate. Čas izuzecima, brate, ljudima, evo, juče sam bio u Šabac, bilo mi puno srce, napunio sam se energije. I vidim danas, brate, ono, okej, okay. Čeka se utakmica, ne znam da li večeras utakmica, to narod sad večeras zanima, brate. Da li će Vučić da izgubi 1 milion eura ili Đilas da izgubi 5 miliona eura, ono, pošto se špekuliše na društvenim mrežama, oni se rasipaju. Ne znam i da li je to istina za ovog smrdljivog Đilasa, kao on obeća ovima 5 miliona da pobede Srbiju, pošto je valjda Vučić nešto rekao, ako se ne plasiraju, on neće se kandiduje za predsjednik. Mislim, eto čime se mi bavimo, sportskim prognozama, a u državi, bato moj, pilot projekat, ljudi, pilot projekat, i sve je do nas. Ljubi vas, brat, sve je do nas. I ja ne znam kako da vas više motivišem i šta da vam kažem. Evo, ja ću malo čekati ovi drugi, brate, da nešto pokrenu. Ne moram ja ni da se pojavim kad drugi, samo nek neko nešto pokrene. Pošto svi nešto imaju neka autorska prava, za svaku oblast koju se uhvatiš, sve neki autori i oni imaju ovlašćenje. Ja šta god da radi, mene hapsi policija, piše mi krivične prijave, ovi ostali mogu raditi šta god hoći, šetaju se gradom, brate, kao, ne znam. Tako da ne znam. A i vi narode imate opciju, brate, ili ćemo da se grupišemo, ili ćemo da počnemo jedan drugom da verujemo, ili ćemo da se svrstavamo, što se kaže, ili ćemo da budemo prepušteni, ili vama ono. Ja ne znam šta da vam kažem večeras. Baš sam se iznervirao s ovim. Imate i sliku, neka neko skine iz prethodne objave, pa neka objavi, A ićemo mi ponovno. Nije problem, koliko ima sati? Ne mogu ovde baš da stojim još pola sata da bih iznapušavao. A i to je ova moja lokalna ovde pekara, možda ove žene što rade unutra nisu krive. Jel to kako centrala naredi, tako mora da bude, tako. Ne znam šta bih vam rekao. Evo neko piše i treba da vas tuče pičketinu ko vas jebe samo. Druže, dođi ti u facu, to meni kaži, da ti ščupam uši, brate. To ti da uradiš. I to da ti ščupam uši ispred Radeta Blagojevića. Nemoj, brate, da mi pretite svi mangupi, a ja gde god sam teo, otišao sam gde god sam teo, pojavio sam se i još uvek nema tog nekog heroja koji zastupa Vučićeve interese da mi tako nešto uradi ili bilo što. Ajde vi što pretite, dođite jednom, brate, ajde gde god doćete, brate. Ja i kad sam pozivao da dođete na mesto tu, pa niste se pojavili, brate. Sere mi se, bre, od vas, brate. Pa i vas ovo kači, bre, pičkama materina, smrdljiva, botovska. Pa i vi živite u ovoj zemlji, brate. I vi ste stožeri ove cele priče, ove veleizde. I vi ćete sutra, preksutra, brate, spisku i postoje koje sve simpatizeri član SNS-a. Pa i vi ćete sutra, preksutra, kad padne ova kamarila, da odgovarate zato što ste davali podršku ovoj politici. Pa i vi plaćate ulje, mamu vam jebemo, oko 250 dinara. I ti plaćaš gorivo 170 i nešto dinara, brate. I ti živiš, brate, u rasulu, u državi koja nema definisane granice, koja je međunarodno, brate, ponašaju se s nama kao da smo raspala prostitutka, ona bolesna pred kraj, ne znam nija šta, bro. I ti nađeš ovde da boteš, da bi zaradio 1000 dinara, bro. Ne znam šta da vam kažem, bro. Mislim, sere mi se od tih uvreda i od tih pretnji, bro. Ne znam, druže, kako možeš ti mene da ubediš da ovo što ja pričam, da nije to tako? Ovo je, druže, zakonska ustavna diskriminacija prema narodu kojem ustavna prava dozvoljava da imaju pravo na izbor. Da imaju pravo da žive u ovoj zemlji, da imaju pravo da poštuju ovaj zakon, da imaju pravo na svoj izbor, da li hoće nešto ili neće, ovo je diskriminacija. I to je kažnjivo.
Jer ovo nije, ja razumijem, ja, vidite, za ugostiteljske objekte ja sam bio onako i ono, nemam pojma ni ja, znači nisam ono nešto, ej sad kao to je to. Kad sam ja video da nije, većina ugostitelja ide linijom manjeg otpora, skraćuju radno vreme, vamo tamo. Ali gledajte ovo, sam, danas pekara, sutra će da bude i apotek, pa neće te moći lek da, pa će prek sutra da bude i bolnica, jer će da kažu, ko vas jebe brate, niste primili to što mi hoćemo da vi primite, lečite se brate na Poljani. Razumete? Znači ne ono da sad vama nešto bude loše, pa ovo, nego za neke vaše potrebe medicinske ili neke hronične bolesti vamo tamo. To se već na neki način i dešava, pošto je sve prioritet ova njihova propaganda i ovaj njihov virus. Tako da samo vi vređajte, mislim. Ne znam da su to zalutali ljudi ovde sa zadatkom, ali ja ne znam šta ja vama loše pričam ili izmišljam. Ja bih voleo taj bot, taj što vređa i preti, da sad se ja i on nađemo i da odemo oko njega, da upalimo live i da vidim ja njegov frižider, da li je to zlatno doba, da li je to ekonomski tigar, da li je sve to kako treba, kako priča ovaj žvalavi, da mi nikad nam bolje nije bilo. Tako je. Eno, horde migranata, brate, prelaze, brate, zemlje. Lako, samo vi spavaj, Srbadio, probudit ćeš se u tuđoj državi. Ja još jedino mogu se nadam u ono, mi smo takav narod, genetika, ono, da mi ćutimo, trpimo, pa kad puknemo, onda napravimo veliko sranje. I poznati smo po tome u svetu, ovaj. Da smo uvijek davali i veliki otpor i velike žrtve kroz ratove, kroz sve. Ali očigledno da ovaj narod je ovde u nekoj hibernaciji ili ti ne spoznaje da se danas mi borimo protiv unutrašnjeg neprijatelja. To do sada valjda unazad nije takva bila situacija, nego smo imali zacrtane neprijatelje iz balkanskih ratova, iz Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata, rata 90-ih. 99. vamo tamo. Sad je problematika, pošto gledaj, Vučić je okupio oko njega ta kamarila, ta. Ti ljudi, ti naši sunarodnici, te naše komšije. To je sve otprilike od zla oca i gore majke. To su ti ljudi koji su izvučeni iz mulja društva. Znači, jer svi neki normalni ljudi, oni su napustili, videli su još na početku SNS stranke da je to žešća prevara. I sad pazite, ta mulj, ta bagra, ti neljudi, to one najguri moguće, oni su u tome. I oni sad naš uživaju u celoj ovoj priči. I oni čuvaju ovaj sistem, ovu organizaciju. Razumete? Ali ne kapiraju da postoje spiskovi, postoje, razumete, svuda ste ostavljali traga, svuda ste ostavili. Znači, vi ćete morati, kad bi se ja pitao, a neću ja se pitam nikad, jer ovaj sistem i ovaj režim i ova UDBA nikad ne bi ni dozvolila da se ja nešto... Ne samo Vučić i ovi političari vamo tamo, nego i svi ti koji ste godinama dali podršku ovoj stranci, botovali, uživali povlastice, uživali benefite, trovali narod, trovali komšije da sekta vlada i ovo da nam radi. Vi da ste normalni, vi do proleća bi trebali svi da se ispišete iz te stranke i da pustite Vučića niz vode. Da budete slobodni. Slobodoumni. Jer sutra prekstra sve ove prevare koje se dešavaju. A pitanje je kad će da istrče. Sad su igre u pitanju. Ljudi ne kapiraju neke stvari. Te dnevno političke patke, dimne zavese, imamo tamo, šta se krije iza toga. Vučić igra na dva koloseka sad. Vučić igra na dva koloseka, ljudi. Znači, to je govedo koga su ti strani moćnici i nosioci krupnog kapitala, oni su ga i doveli i dopustili su ga da se kriminalizuje preosmaz. I oni imaju sve živo oko njegovog kriminala. Jer pre su oni morali da investiraju, da ulažu svoj novac da bi nekog disciplinovali ili da neko igra ono što je njima interes. Sad je taj proces usavršen. Oni te puste, brate, da se kriminalizuješ, imaju sve podatke, imaju sve dokaze, vamo tamo, i onda ti lepo međunožje zavrnu tri kruga i vuču te da radiš, aj sad ćeš ovo, sad ćeš ono, sad ćeš ovo. I sad Vučić ima dve varijante, razumete, u te projekte on je krenuo da se nečka, pa je onda ispalo ono sa veljom nevoljom, gde su se i on, i onaj Vulin i sva ta kriminalna bratija
više im je odgovaralo, brate, da je neko zeknuo onog Velju Nevolju u Crnoj Gori, ili da mu se ovde desilo onako ko što se desilo s onim kumom i šiptarom u Meljaku, nego što je uhapšen i odveden u pritvor. Jer tamo može svašta da peva, ali naređeno mu je da ne peva još. Jer i taj što je tamo, to je onda zapad ima kontrolu nad celom tom priču. Jer gospođa Zagorka Dolovac je njihov čovek, gde je Velja nezgodniji u pritvoru, tamo ne sme ništa mu se desi, ali uvek na znak i na komandu može da krene da njauče. E, onda se desila sad i ovo Dijana Hrkalović, viš kako ona slažu, te korona, te nije, te ovo, te ono, kako njima odgovara. Znači, samo da im prođe jedan dan, njima da prođe u državi, to im je jedan dan manje na robi. E sad, Dijana Hrkalović je tu mobilisana, ja sam čuo da je tu i neka ozbiljna lova njoj data, jer ona treba da bude otprilike svedok zaštićeni u atakovanju na Nebojšu Stefanovića, koga verovatno ili će sad, razumete, da ga cepnu pred ovu skupštinu ili posle toga, ili nikad. A šta znači nikad? To su ta dva koloseka koje ja narodu ne mogu da objasnim. Jer je Vučić našo vadilicu da ne kresne nikog od tog njegovog okruženja, da bude puj piki ne važi ili da ih diplomatski skloni, ne možeš budeš više ministar, ali bit ćeš ambasador vamo tamo, ali Rio Tinto, brate, ako sprovede kolonizatorima projekat, onda, brate, ovi neće morati da i dalje upotrebljavaju njegova kriminalna nepočinstva, onda im je nije bitan ni Velja Nevolja, ni Dijana Hrkalović, ni Stefanović, ni Kokeza, ni Babić, ni ne znam koja sva ta govna, razumijete, ni Vučić, ni Andrej, ni Danilo, ni niko, jer ako Vučić pokrene, a pokrenuje priču, evo vidite kako radi propagandu za Rio Tinto, prvo imate ove, brate, ljude koji vuku te ekološke aktiviste, oni tuku ljudi, troše resurse, troše snagu, troše sve živo, ali efekat nula. Evo, ja znam, ta tri ekološka ustanka bila, Rio Tinto i dalje divlja. Sad im radi ovu priču vezano za referendum, za cenzus, znači moći će, brate, da sprovede priču bez da ikog išta pita. Znači, on je počeo da ispunjava strateški važne korake koje su input ovim kolonizatorima i vlasnicima krupnog kapitala da će Vučić na kraju da ispoštuje celu tu priču. Stručni ljudi su mi rekli da nalazišta litijuma u evropskim zemljama okolnim su još bogatije i koncentrisanija nego kod nas, znači od 5 do 10 puta, ali te ozbiljnije države naravno neće dozvoliti eksploataciju te prljave industrije u svojoj zemlji da ne bi zagadili životnu sredinu, ali će zato načepiti Vučića pizdu koja je kriminalizovana i on će uraditi sve da bi ispunio zakonske norme, znači kad budu krenuli da ne može im niko ništa. Zato će da se menja i ustav i referendumska pitanja, a kad već vidi da može da provuče, onda će i da nas pita onako da bi on bio opravdan, jer on se kroz istoriju plaši. Ja sam se uvek nadao u njega, samo u jednu stvar, što je to bolesno, što je to bolesno biće. On pati od raznih tih patoloških psihičkih problema i nadao sam se u tome da neće da se kurva između svetske politike, da ne bi sebi dozvolio da bude osvedočeni izdajnik srpskog naroda i da bude on taj koji je zakucao poslednji ekser vezano za kosmetsko pitanje, ali kurva da ne bi to bio, a zbog toga je i došao na vlast jer je to obećao, pa im se kurvo dva mandata pa traži sad i treći, gurnuće Srbiju kroz referendum, a pošto se izbori kradu, on broji, tako će isto i taj referendum da broji. I ja verujem da će minimum jedno 85-90% ljudi u Srbiji da glasa protiv toga, oko kosmetskog pitanja, oko ocepljenja vamo tamo, ali Vučić je to da sprovede lepo, da kaže, evo, mi smo izašli, ja sam isto glasao, SNS je glasao, ali većinsko stanovništvo neko, namešteno, oni su se izjasnili, želimo evropski put, dajte da skinemo grbu sa leđa, vamo tamo vruć krompir, vamo tamo i on je legalizovao. To se otprilike sprema, dok će oni da stignu do toga, opet sve zavisi do nas naroda, ali pošto ja vidim da nama jako dobro ide,
Znači da jako dobro se guzimo, da jako dobro saginjemo glavu, da jako dobro žmurimo. Ja mislim, brate, da bi Vučić... Ja mislim da smo mi sad uterani kao u neku klanicu i mi već otprilike, neko nam je to Gebelsovom politikom rekao, džabe otpor, džabe trud, džabe da se borimo vamo tamo, nego daj ovo kad već idemo na klanje što pre da se završi. Eto, otprilike tako se ponašamo svi. Za sebe neću tako da kažem da se ponašam, sam svaki dan na ulici, a nema narod. Ima časnih, poštenih ljudi po Srbiji, ali kako ćemo da se zbrojimo i kako ćemo svi pod jedan barjak protiv ovog režima i protiv ove lažne opozicije, ne znam. Ne znam formule, evo vi narode ako znate. Što se mene tiče, organizujte bilo koje, evo ja ne moram da dođem. Ako sam ja problematičan s mojim pristupom, prisustvom, ili ti mojom pričom, ili kad nekog isprozivam, izdegradiram, ili kad vidim nešto da nije kako treba, evo ja ću da sedim kući, bilo ko neka oslobodi ovu Srbiju od cijele ove priče. Ali, ljudi, ja mislim da smo mi postali, brate, kao u logoru, i to je ono što kažemo, evo, primila se priča, jer mi smo prvi na UNS-u krenuli ovo mic po mic, Auschwitz, i vidim da se primilo to u narodu, ali kao naš simpatična priča. Nije to daleko od simpatične priče, to je realnost. Jer ovi, brate, su vidjeli da može. Vi nemate narode, to jest mi nemamo zvanično niko ko će nas da predstavlja. Većinu naroda u Srbiji. 50-60% ljudi ima u Srbiji koje politika uopšte ne zanima. Oni su davno digli ruke ili otišli iz ove zemlje ili nemaju za koga, ne prepoznaju ni za koga bi izašli i uopšte bili motivisani da glasaju. Imate 20-30%, 25% možda realno Vučićeve plaćene kamarile, a tu su svi ovi beneficirani i ovi ucenjeni i državne službe vamo tamo, i imate ovo gde spadamo mi nesvrstani, ova lažna opozicija, ali ova lažna opozicija u kojoj ste ulagali vreme, živce, novac, aktivizam, bilo šta, nema ko da vas prezentuje i da vas štiti na ulici. Evo ja ne znam kako su izbori, što bliži, sve više i više te neke brendirane opozicione stranke sve manje i manje staju u odbranu naroda i protiv korona agende i protiv poskupljenja i protiv nemaštine i protiv inflacije i protiv represije i znači svih mogućih pitanja za migrante, bukvalno niko se živi, očigledno svi štite ove bre migrante. Znači to su sve agende koje verovatno oni kad odu u zapadnim ambasadama moraju da prihvate i da potpišu. Ako mislite da idete na Vučićeve izbore i da vam Vučić udeli onako koliko smo kvotu odredili, da bi vam napravili multistranački sistem, da bi bili međunarodni priznati, kad nam potpisujete akte i ugovore međunarodne, da bi to bilo validno, onda morate da slušate kako gazda kaže. A gazda nam je kolonizator, tako da eto. Ja ne znam, ljudi, ja nisam ni stručan ni školovan, ali vidim i nervira me zato što smatram da je jako malo potrebno da se probudi inat i revolt i da se iskoristi ovo što od Vučića uzimate po 20-30 evra ovu crkavicu, da samo neko, bilo ko, evo od ovih akreditovanih ljudi, od ovih uvaženih ljudi na društvenoj političkoj sceni, da odredu datum i da samo svi dođemo jednog dana u Beograd u isto vreme, ne ono da ima mesečno 40 protesta svako za svoje dupe, nego svi da dođu jednog dana u isto vreme i da kažemo, brate, dosta, brate. Valjda si ovaj narod pita nešto. Jer više, narod se više ne pita ni na izborima. Vi mislite da se pitate i vi mislite da glasate za nekog i da glasate za nečiju politiku i za nečije obećanje i za neke platforme. To se u zadnjih 30-40 godina i dokazalo. Znači da to samo je mrtvo slovo na papiru. I vi posle ne možete ništa da radite osim što neko vama kaže, legalno je samo da menjate vlast na sledećim izborima, vi se kandidujte se slobodno, niko vama ne brani, kandidujte se slobodno protiv Vučića koji nema limit, koji ima sve resurse, možda radi šta god hoće, a i ako vas prepozna narod kao neku opciju ili bilo šta da glasate, svakako Vučić namešta izborne rezultate, kolonizatori će to da validiraju, tako da unapred idete u borbu, ono što se kaže. Znači, ne znam ja taj vid, to nije humana borba uopšte. To sam ja čuo, pošto sam ja apolitična osoba bila do 2019. godine,
pa sam hibridno morao sve da se bavim sa ovom pričom, a sve to što sam naučio, to sam naučio od ove lažne opozicije koja nam je govorila, znači, nema ovdje izbornih uslova, ovo je sve loše, ovo je kriminal, ovo je sve sačuvaj Bože, znači ovdje nema fer i poštene borbe, ne možemo protiv Vučića, on će da pokrade, on je ovo, on je ono, on je kriminalac, on je izdajnik, on je, ne znam ja šta, najveći trgovac ovoga, onoga, levo, desno, i sad ta ista opozicija koja nam je sve to pričala ide sa Vučićem na prolećne izbore. A prošli put nam pričali neku drugu priču. Tako da ne znam. Eto, da vas ne smaram više, spremajte se za ostatak večeri. Ne znam ni da li ima ta večera s utakmicom. Ja to iskreno kažem i ne pratim. To ne znači da sam manji Srbin ili ne znam ni ja šta, manji patriota, nego jednostavno, eto, koristim vrijeme da gledam šta se dešava u zemlji, koristim vrijeme da gledam šta se dešava našem narodu u rasejanju, u razmenjuje mišljenja, gledam, sagledavam, pitam i za mišljenje vamo tamo, retko ko hoće da ti kaže neko mišljenje, to da bude objektivno, iskreno, pratim i drugi ljudi šta pričaju, tako da nateram sebe na neku analizu i otprilike uglavnom je to neko razočarenje, zato što razočarenje je samo zato što znam da postoji mogućnost kako može da se disciplinuje ovaj režim i ova lažna opozicija, kako može narod da pokaže zube, kako je to sve samo toliko jednostavno, jer to je samo jedan datum i dolazak u Beograd. Ali zašto toga nema, zašto je ta UDBA uvek bolja od nas, zašto se kanališe energija, zašto se rasipa energija, zašto sve tako sporadično ide, zašto niko ni sa kim neće, a u suštini svi se prezentujemo da smo nezadovoljni. Ja mislim da je to sve farsa, dogovor, koji što je ova priča oko ovih murala. Ovo, evo, 3-4-5 dana Beograd samo ima te teme. Znači, Ratko Mladić, levičari, autošovinisti, drugosrbijanci, patriote, rodoljubi, vamo tamo, jebu se, brate, oko jednog murala koji je stojao tu mesecima i nikoga nije dirao. I sad, eto tu, sad, to je ceo fokus samo tamo. Ja mislim, ne znam, ja mislim da imamo opasnijih i ozbiljnijih stvari. Nemam pojma nije, brate. Ne znam. Ne znam da li si veći patriota, brate, ako nacrtaš mural i ne znam, ako stojiš da ga štitiš, druže, ako ti propagiraš to i ako ti je to ono što se kaže, okej, ti to nosiš u sebi, u svojoj kući, u svojoj porodici, ne znam ja šta. Sad, mislim, za mural toliko da se troše resursi, da se odvraća pažnje, imamo tamo, po meni je to udbaška priča i to je to. Zato se nijedno večer nisam pojavio, niti biš. Evo, pred kraj samo, da ne bude još jednom, zašto smo i došli, zašto je mic po mic. Nalazimo se ispred skroz dobre pekare. Da vam pokažemo još jednom šta piše na vratima i to je to, brate. Evo. Dragi potrošači, obaveštavam vas da je zbog novih COVID mjera konzumiranje hrane i pića našim objektima posle 24 dozvoljeno samo uz COVID propusnice. Hvala na razumevanju. Eto, oni nam se zahvaljuju što ćemo biti razumni, što ćemo spustiti glavu. Pazite, nije ni ovo sad problem, gledajte, sad da ne smijete, sad je ovo, nego ovo su, ja kažem, pilot projekt, test, što ja kažem, ono, piplomet. Da vidi, bre, bagra, da vidi bagra dokle može, pa sad gde će da se zaustavi. Tako da, ali dobro, sve do nas, ja stalno govorim, kakav smo narod, takva nam je vlast. I to je odraz, evo vidite kakve Vučić je okupio simpatizere, članove, vamo tamo, tako se oni ponašaju. Znači, nit struke, nit morala, nit časti, nit ničega. Njima je sad samo, što je narod u većoj bedi, oni trljaju ruke i jeftinije će da prođu. Jer pre narod imao dostojanstvo, karakter, vamo tamo, pa su bile sad već kad naš, ono, litar ulja, 250 dinara, sve skupi, vamo tamo, idi bre ti, sad u paketu kad mu daš litar dva ulja, eno, oni skupljaju šećer, ono, da dele botovima pred izbore. Znači, nikad jeftinije se nismo prodali, treba, mi nismo naših predaka dostojni. Ja ne znam, kad bi postale te neke, ne znam, kad bi oni mogli da nas urazume, da nas pitaju, da nam dođu u sne.
Mene je sramota, ja nisam teo, sad kad je bilo dan pobede, kako oni to govore, dan oslobođenja, ja sam teo, zna Aca, teo sam da odem ispred predsjedništva, da upalim live i da dokažem sa drugog telefona ko su bili moji preci, znači, žunići koji su učestvovali u svim mogućim ratovima i mnogo je podoficira, još više oficira, učestvovali su i u balkanskim i u svjetskim ratovima i u ratovima 90. vamo tamo. A ja bukvalno ne nađe ni jednog Vučića da je bio nešto, da je se borio za ovu zemlju, da je oslobađao ovu zemlju, da je davo žrtve ili bilo što. I ja ne mogu zbog cijele te moje priče vamo tamo, ja ne mogu da budem miran. Jer svi naši preci, velikani, od svih vas u većini u Srbiji, znači, mi imamo ovdje na stranici ljudi koji su, bre, ono što se kaže, ozbiljna, bre, imena, generali, vojskovođe, vojvode, nama u prirodi ne možeš da budeš spokojan kad vidiš nešto što se dešava. Zbog toga ja imam ovo krivično delo. Kažu nasilna promjena ustavnog uređenja. Ja makar imam papir da sam ustao protiv ovog režima Vučića i da krivično idem na sudu i verovatno će i da me osude, ko zna šta će i kako će. Ali šta se dešava sa ostalim? Očigledno ostali mogu da raditi šta god hoće i niko ništa. Dobiju prekršajnu prijavu da plate kaznu ili ne plate nikad i to je to. Ali ne trebamo više ni da se bavimo tim temama vezano šta i kako, nego tražimo ljudi formu. Izvinjam se što sam onako krenuo sam prema kući, stići ću do kuće za 2 minuta, toliko će otprilike trajati ovaj live, da vas ne ometam više. Upalio sam ovo jer sam se toliko iznervirao. Jutros me je zvao prijatelj iz Kaluđerice, objavili smo onaj snimak gdje su mu tražili to, nisu dozvolili da dođe u pekari uveče da kupi. Ja mislim da je baš dečko teo hleb da kupi, ono kaže ne može, kaže sad su mi bili ovi u poslastičarnici, može samo ko ima, kaže, covid pasoš. Evo malo pre osvanu slika i ja rekao, ajde brate, da ne bude ono da je neka montaža ili nešto, rekao, ajde da dođem uživo da snimim, jer onda je na neki način merodavno spokojno. I tačno sam znao, pošto ja sam od Miodraga uzeo sliku, objavili smo ovamo, a znam da kod mene na lokalu ima ova skroz dobra pekara, rekao, aj baš da se prošetam da vidim da li stoji obaveštenje. Ovo je sramota, ovo je diskriminacija. Ja ne želim sad da vas nešto pozivam, ej, bojkotujte, nemojte, bojkotujte. Mislim, to mene ne zanima, to je vaš lični stav. Da li će neko, ali ni to nije rješenje, kao uzmem, ej, nećemo da kupujemo kod njih, kupovaćemo kod drugih. Ja vam kažem da vidite, to je pilot projekat gdje se vidi da li će da dođe do osude i revolta u narodu. Ovo sad sa ovom skromnom zagovornom pekarom za koju sam ja čuo da ima veze sa vrhom režima. Da je režimska priča poslovanja. I sad oni ako vide da to ništa, da narod to čuti pošto, oni će to otprilike poslije da šire i onda ne znam ja šta. A sve u varijanti da nas jebu zdrav mozak, iskreno da vam kažem. Jebu nas u zdrav mozak. Jer pazi sad, korona ima radno vreme, znači do 8 može, posle 8 ćemo svi da pomremo, da se zarazimo, vamo tamo, ne znam. Očigledno da narod, ne samo kod nas, nego i u svijetu, mi još smo i dobro i prošli, mi još trošimo kredite od prošle godine, od 7.7. Ali ja mislim da polako smo istrošili sve kredite, jer to više nije ništa ni isto kao što je bilo prošle godine. Ja sam pogubio poverenje u neke ljude kojima sam verovao prošle godine. Možda i neko u mene izgubio poverenje koje nikad možda nije ni stekao, ali to nema veze. Ali mi smo živjeli na tom kreditu jer smo prvi u svijetu ustali, upali u parlament, to je odjeknulo, mi smo dali domaći zadatak celom svijetu, ceo svijet krenuo kako je znao i umeo, svi ostali u borbi i mi se povukli ko pičke. Tako da ne znam. Ja moje deci ću da imam šta da pričam. I moju decu ću moći da pogledam u oči i da kažem, tata je, eto, vas je osakati ovaj režim i privatno,
Vučić vam je najveći neprijatelj, sve suze koje prolivate zbog svih situacija šta nam se dešava, odgovoran je direktno ovaj režim, institucija direktno Aleksandar Vučić, ovaj, ali tata se borio koliko je mogu u granicama. E sad, ko će šta drugo, drugi da pričaju svoje deci, ja to ne znam. Da li će da bude ono kao onaj vic? Ovaj... Ali da ga ne pričam, pošto vjerovatno ima dama, malo je polubezobrazan. Kad Crnogorac priča unuku, ovaj, kad su ga zarobili u ratu, pa kao ili da ga siluju, ili da ga ubiju. I sad, vi znate kako ide ta priča. I glupo je odgovorio deda unuku, kao... Čim je deda živ, znači da je pristao da ga siluju, tako i mi, vrat. Samo da preživimo, tako da eto. Ljudi, hvala vam što ste bili. Eto, možda ste u komentaru, ja ni ne pratim više to. Zahvalit ću se ovaj, ljudima koji su, ono što se kaže, podelili ovo revoltno mišljenje da je ovo ozbiljna diskriminacija vezano za ovakvu odluku ovih režimskih pekara. I ovaj iz Kaluđerice, ovaj snimak što smo objavili, to je, brate, pekara koja je od potpredsjednika opštine, da li beše tamo Kaluđerice, da li je to Sopot, da je njima opština, pa to potpada pod Kaluđericu. Znači, i to je režimska priča. Ovaj, tako da oni, brate, eto. Narode, ljubi vas, brate. Ajmo da vidimo šta ćemo i kako ćemo, jer ovako anestezirani, demoralisani, zbunjeni, paralisani, probudit ćemo se u tuđoj državi. Eto, ako može, ako ne može, ne znam. Evo, vidjet ću vas i sad ovo 22. od trećeg ponedeljka, znači imamo 8 dana za online protest. Vidjet ću koliko ćete interesovanje da ima. Ja sam predo uredno prijavio, sva odgovornost je na mene. Znači, omogućit ću vam iz vaših toplih domova da se obratite u radno vreme predsjedniku na razglas i da mu kažete u brk sve šta vas žulji, šta vam smeta. Ako i za to nećete, brate, da se iscimate, da budete, da zovete, imat ćete dva broja, i domaći za Srbiju i ovaj drugi broj da možete na Viberu, da nemate troškove velike. Ako i to nećete, znači onda ne postoji, onda i ovo na društvenim mrežama bukvalno lažan otpor, lažno nezadovoljstvo vamo tamo, onda vam je dosta. Znači, eto. Da vas pozdravim. Samo sloga. Ali sem sloge mora malo i hrabrosti i ne znam ja šta. Pa da probamo državu da vratimo narod. Ako nije kasno. Sve najbolje, prijatno.